Ubrzo po osnivanju Radio Novog Sada, 29. novembra 1949. godine, formiran je i veliki narodni gudački orkestar Radio Novog Sada. Usled promjena koje su uslovile nove tehnologije snimanja i emitovanja i prilagođavanje sve brojnijoj i raznovrsnoj publici, orkestar se nekoliko puta menjao. Kada je pre nekoliko godina formiran Vojvođanski javni medijski servis, dobio je današnji naziv Veliki narodni orkestar Radio Televizije Vojvodine. Sastav je prvoklasan, ja mislim da je ovo najbolji tamburaški orkestar na prostoru bivše Jugoslavije, bez lažne skromnosti. Mi smo to održavali povremeno, koncerte u studiju M i tako, bilo je tu i u pozorištu par koncerata i tako, ali što se tiče parkova i javnih nastupa napolje, to u zadnje vreme nije bilo, i jako je lepo što je ovo sada, što se ovde dešava. Na koncertu smo sreli naše stare sugrađane. Daleko bi bilo bolje u negde u smiraj dana, kada je pojavi se mesec, negde posle 20 časova. A onda verujem da bi bilo puno i više. U svakom slučaju, divno, hvala lepo, pozdravljam. Tamburaški koncerti će se održavati nedeljom od 11 do 12 časova u Saletli Dunavskog parka sve do 11. jula, a nakon letnje pauze, serija letnjih koncerata će se nastaviti u septembru.